gledaoci, obećali smo i u ovom izdanju emisije Otvoreno o svemu, nećemo samo pričati na sve te teme otvoreno sa predsjednikom opštine, nego i sa drugim visokim funkcionerima Upske lokalne samouprave, a obećali smo da ćemo malo više otvoriti temu koja je posebno, onako čini mi se, iznedrena i rođena na poslednjem zasedanju Upskog parlamenta, a tiče se osnivanja javnog preduzeća EnergoUB. U petak, na dan zasedanja Upskog parlamenta, u gostima nam je bila Ljiljana Ristović. Ona je imenovana za prvog čoveka ovog javnog preduzeća. O tome smo govorili u najosnovnijim crtama, ali u ovom izdanju emisije progovorit ćemo malo šire, kao što smo rekli, i podsjetit ćemo naše gledalce i sve one koji su u predizbornoj kampanji slušali priče da će ovo preduzeće biti otvoreno. Sada smo, evo, dočekali da se to zaista i realizuje. Pozdravit ću opet, da ponovim, moju gošću Ljiljanu Ristović. Ljiljo, dobrodošli. I Dragana Jelića. Dragane, on je inače predsjednik Skupštine, mi svi znamo. Dobrodošli, Dragane. Hvala vam, pozdrav se. Dragan Jelić, znate, sedeo u istoj ovoj fotelji više puta i nekako stara praksa navodi da mnogo i ne verujemo u predizborna obećanja, ali evo, desilo se, čini mi se, Dragane, polako, jedno po jedno, i vi 5 meseci koliko ima kako ste na vlasti, ali realizujete jedno po jedno, ispunjavate. Znate šta, ja sam učestvovao u vlasti i u prethodnom periodu. A nešto kratko? Pa jeste kratko. Jednostavno, nesuglasice i razlog izlaska iz vlasti su poslovi o kojima smo se dogovorili tada. Jednostavno, neko učešće u vlasti ima neki svoj kontinuitet. Mi smo u nekom prethodnom periodu podigli odnose sa Kolubarom, koji su bili na dosta niskom nivou, pre svega oko punjenja budžeta. Sada imamo budžet od 1 milijardu dinara, a počeli smo od 2000. godine, maltene imali smo budžet kao opština Koceljeva. Tako da neki kontinuitet u vršenju vlasti imamo, a za razliku od prethodnog mandata, evo, imamo političku volju ostalih subjekata u većini u vlasti da nas podrže u ovom projektu koji smo inicirali. Ta podrška je stvorena pre izbora. Naš uslov za ulazak u koaliciju sa određenim opcijama bila između ostalog nastavak tog projekta toplifikacije. 2009. godine smo uradili preko ekofonda studiju izvodljivosti za toplifikaciju za UB. Na tome smo stali, sad smo nastavili taj posao, započet je posao na izradi generalnog projekta toplifikacije za UB sa prethodnom studijom opravdanosti. Evo, sad već smo u proceduri za osnivanje preduzeća koje će se između ostalo baviti i toplifikacijom, ali, kažem, opet to preduzeće će započeti neki ozbiljan rad tek sa početkom investicija. Tako da odmah razuverim sve da mi nismo to preduzeće otvorili da bi pozapošljavali tu nekih 15-ak novih radnika i ostalo, i da bude isključivo na budžetu opštine UB. Već pokušamo da napravimo neko preduzeće koje će imati i sopstvene izvore prihoda. Kažem, to je neka politička odluka, kao što je bila u prethodnom sazivu vlasti politička odluka, recimo, izgradnja i rekonstrukcija Upskog parka. Tada se neka većina dogovorila da će dve godine investirati u Upski park, koji je koštao toliko i toliko, da li 70, 80 ili 100 miliona dinara, na koliko će već izaći, ne znam tačno. Ali to je politička odluka vlasti koja je napravila neki konsenzus i rešila da će da radi i Upski park. Mi smo se složili sa ostalim učesnicima u vlasti da ćemo da radimo projekat toplifikacije. Mislimo da je nama to
ne preče od, recimo, Industrijskog parka. Ne kažem da je park nevažan, ali ovo su neki naši prioriteti. Pretpostavljam da ovo govorite, Dragane, zbog burne rasprave i raznih onako oprečnih razmišljanja na tu temu na sednici Skupštine opštine, ali to je parlamentarni život i još jednom da ponovimo. Vratit ćemo se još jednom. Ljiljo, evo, Dragan je rekao zašto je osnovano, da je to bilo dogovoreno i čekao se moment da se oformi jedna većina koja će to podržati. To je vaša bila priča i pred izbore i dok ste bili, ovo što Dragan reče, i u bivšem sazivu, doduše kratko, ali to je bio razlog što ste i napustili vlast. Vi ste već osnivačka neka akta, čini bi se, počeli da ispisujete. Tako, prvi taj osnivački akt, odnosno odluka, usvojena je taj 28. septembra 2012. na toj skupštini. Statut odmah? Statut odmah, posle toga jutro si na veću dobio saglasnost veća, tako da sad idem na skupštinu opštine. I mislim sledeće nedelje već kad će biti skupština zakazana, tu dobija saglasnost skupštine i nakon toga ide se u konkretnu registraciju preduzeća, znači u APR dobijamo registraciju i sve počinje da funkcioniše kao kompletan pravni. Još jednom, Ljiljo, da ponovimo, Dragan je u načelu rekao glavnu delatnost, prvi zadaci posle ove papirologije? Prvi zadaci je energetska sanacija objekata, to je ono što... To je jako zanimljivo, bilo je i ovde poziva na tu temu, s obzirom da ste već o tome, ali ukratko govorili na programu televizije 3M. Najavila sam da u skladu sa novim propisima, novim zakonskom regulativom, odnosno novim zakonom o planiranju izgradnji, od 1. oktobra je obavezno uvođenje energetskih pasoša. To znači u proceduri ishodovanja papira za upotrebnu dozvolu neophodno je dobiti energetski pasoš, što je praktično dokument koji definiše energetska svojstva, energetske kapacitete objekta, odnosno daje neke pokazatelje koliko zapravo taj objekat je kvalitetno urađen, u energetskom smislu, naravno, sad statiku i ostalo ne tretira. Znači, kad imate energetski pasoš, praktično onaj ko hoće da investira u to, može da zna i može da planira neke svoje troškove. Taj objekat će trošiti toliko i toliko po metru kvadratnom, može da kaže toliko ima novca, toliko će investirati. Tako da malo bliže definiše neke karakteristike koje su jako bitne. To nije svakako za godinu, za dve, to je ceo vek trajanja tog objekta, vrlo bitna i visoka stavka u budžetu. Ako sam ja Ljiljo razumela, to je za objekte koji tek treba da se grade. Tako je, koji tek treba da ishode papire. Za postojeći samo ako se vrši energetska sanacija. Znači, ako se vrši energetska sanacija, znači neki radovi, ako se izvode u smislu poboljšanja kvaliteta, energetskog kvaliteta tog objekta, onda je neophodno da se ima taj pasoš i tad je minimalna kategorija C. Naravno, kategorije su od A+, do G, kako god. Jel vam nije teško malo da pojasnimo gledalcima? A+, je praktično najniža moguća potrošnja energije. To je neki 15 kWh po metru kvadratnom. To su one takozvani objekti nulte energije. Praktično nema gubitaka. Praktično sve što se dešava u tom prostoru je racionalno iskorišćeno upravo to. Da li je to moguće i realno? Moguće i realno, izvodi se, to se izvodi, to postoji. Samo što je, mislim, prilična investicija, ali ko hoće da investira, sigurno zna zašto to radi. Ja naravno ne investiram na godinu dve, nego na mnogo duži period. Dragane, sada smo objasnili, čini mi se, svima koji su bili onako u nedoumici, zašto ste vi insistirali i zašto ste žurili baš do kraja godine. Bilo je mišljenja da je to novi budžetski korisnik, da je to udar na budžet i sve ostalo. Razjasnili smo o čemu se radi. Da li ovo preduzeće koje ste osnovali baš vašom agilnošću je baš onako kako ste obećavali tokom izbora? Vidite, mi smo započeli izradu projekta, generalnog projekta za toplifikaciju za naseljeno mesto U. Mi imamo u zadnjih, ja ne znam baš da li je 10 godina, možda i malo manje, možda 8 godina, zadnjih 8 godina ja sam brojao 20 stambenih zgrada, novo izgrađenih na području naseljenog mesta U.
Znači, u poslednje vreme na sreću 20, s jedne strane, na sreću 20 stambenih zgrada. Niču svaki dan. Vezano za ovaj projekat toplifikacije, pokušat ćemo da svaki novo izgrađeni objekat u startu mora dobije saglasnosti i za uslove za priključak na toplifikaciju. Svaku ulicu koju ćemo prekopavati, svaki trotoar koji ćemo raditi, svaku podzemnu instalaciju koju ćemo menjati, morat ćemo da u tom prostoru previdimo i toplifikaciju. Znači, bit će već menjene, bit će postavljene cevi za toplifikaciju. Svedoci smo da zadnjih 20 godina sve što se radilo i preko komunalnog preduzeća i preko direkcije rađeno neplanski. Mi smo imali slučaj 2008. godine, ja sam doveo investitora za izgradnju fabrike za prečišćavanje otpadnih voda na Ubu, to postrojenje smo mogli da dobijemo bez opštinskih para. Imali smo sastanak u opštini Ub, naravno, ta firma nam je tražila ulazne podatke za projekat. 2008. godine mi nismo imali projekat izvedenog stanja kanalizacione mreže na Ubu. Imali sada? Preko Eko fonda smo 2008. godine uradili taj projekat, snimili smo kompletno svu kanalizacionu mrežu na Ubu, znači uradili smo projekat izvedenog stanja. Bez ulaznih podataka, bez projektne dokumentacije ne može se učestvovati ni u jednom ozbiljnoj investiciji, znači ne možemo ni dobiti ni neka sredstva od države, od Evropske unije, od bilo koga, bez projektne dokumentacije. I mi tu projektnu dokumentaciju moramo pratiti. Kažem, vreme je da se na Ubu neke stvari rade planski, da ide nekim svojim redosledom. Uradili smo studiju izvodljivosti za sistem za toplifikaciju. Ta studija je pokazala da mi to možemo da radimo, pokazala je opravdanost. Na osnovu studije izvodljivosti. Radi se sada generalni projekat sa prethodnom studijom opravdanosti. Ta studija opravdanosti već donosi pokazatelje ekonomske karakteristike celog objekta. Znači, dobijamo već neke cene. Cene koštanja, koliko to nas u stvari sutra nešto košta. Što je važna polazna osnova. Tako je. Znači, kada imamo tu polaznu osnovu, onda možemo da potražujemo i neka sredstva i da jurimo neke pare za samo izvođenje. Ako opština zaista ide u tom smeru i ima nameru da učestvuje u otvaranju budućeg kopa Radbilo, eventualno budućeg kopa Zvizdar, ako se nastavi sa izgradnjom Kolubare B, još uvek niko nije odustao od te investicije, mi moramo imati neke projekte na koje možemo da povučemo sredstva iz raznih fondova, EPS-a, države i ostalo, za zaštitu životne sredine i ostalo. Ja smatram da nam je za UB najvažniji taj projekat toplifikacije. Preko 100 miliona evra je planirano za eksproprijaciju na prostoru polja Radljevo. Znači, ti 100 miliona evra treba dobije to stanovništvo koje će se iseljavati. Da li će ti 100 miliona evra završiti na Ubu ili će otići u Obrenovac ili Lajkovac, to je na nama. Koliko mi možemo da se potrudimo, tako, ista cena kvadrata stana na Ubu i u Obrenovcu, pa sad, da li će ona izradljiva, ko dobije neke pare, otići na Ubu ili Obrenovac, a to zavisi od nas. Mi tim ljudima moramo nešto da ponudimo. Eto, to je 100 miliona evra. Koliko mi od toga možemo da zadržimo ovde? Opština Obrenovac ima u projektu, u planu da radi toplifikaciju sela Ljubinić. Znači, oni su došli već do Ljubinića. Ljubinić je zadnje selo u opštini Obrenovac. To je granično sa opštinom. Tako je. Kao kad bi mi na Ubu sada krenuli ove godine da radimo toplifikaciju, da smo stigli do Kršne Glave.
da smo radili sve i sada planiramo za ovu ili za sledeću godinu da završimo i krsnu glavu. I onda, znate šta, sve to do nas, koliko mi mislimo, koliko možemo da povučemo, koliko to možemo da iznesemo, koliko se zaista trudimo po tom pitanju, koliko smo agilni da povučemo i ova vlast, i sutra neka sledeća, koliko smo u stanju da povlačimo ta sredstva iz Kolubare, iz EPS-a, TENT-a i ostalo. Ja sad moram jednu konstataciju da iznesem, da je prosto veliki apsurd da sada govorimo ovo što vi potencirate na projektnoj dokumentaciji, na projektima, zar se do sada nije naučilo, to se znalo odmah posle 2000-te, da su u Republici gore, u državi, opredeljena sredstva kojima projekat nije važno koja je politička opcija. To je mišljenje i to je bilo pravilo iznad svih pravila. I to je praksa, zaista. Ja bih ubacila, ja se izvinjam što sam se ubacila, pošto konkretan primjer je primjer Bogatića. Ja imam priliku, vrlo često se čujem sa kolegom iz Bogatića i svaki put sam u problemu da, jer vidim da smo negde očigledno propustili vreme, zaista, neku dragocenu, možda priliku smo propustili, ali možda i nismo. Oni su dobili gratis projekat toplifikacije, zato što se neko pre 2 godine organizovao samo na tom poslu, pratili su informacije, su imali u pravo vreme i na pravom mestu. Znači, dobili su gratis projekat toplifikacije, sa tim projektom oni sad apliciraju sa još 3 opštine, ostaje se još 2 opštine. Jedna od te 3 opštine dobit će izvođenje toplifikacije sistema daljinskog grejanja gratis. Znači, kao donaciju. To je ono što upravo kaže Jelić, biti spreman za neke trendove i za neka dešavanja, imati papire. Papire su ključna stvar, imati naravno ljude koji će to da odrade. Da. Opet, kažem, sistematski, planski i organizovano. Znači, imamo zadatak to i to, taj zadatak treba da se odradi, da se izvrši. Očito bolje je izražena, prvi koraci su napravljeni, ali moje sledeće pitanje, koliko vremena treba da se sve te promocije i sve jeste, strane kompanije su zainteresovane, oni imaju svoje interese, evo, propratili smo njih nekoliko koji su došli sa svojim ponudama, koliko tu treba biti mudar i vešt pa prepoznati prave, da li treba požuriti kao ovo što ste uradili sad i odmah, jer nema čekanja. Ovo zavisi samo od nas, pa zato smo i požurili. Da. Koliko sada u ovoj priči zavisi od nekog drugog, Dragane? Naravno i Viljeljo kasnije. Vidite, zavisi, mi te pare nemamo za toplifikaciju. Opštinu, kao opštinu, te pare neće verovatno ni imati. To su ogromna sredstva. Tu treba privući investitora? Lazarevcu je taj ceo toplovod uradila Kolubara. Toplovod je finansiran sredstvima Kolubara. U Obrenovcu je toplovod finansiran sredstvima elektrane. Obrenovčani su povlačili ta sredstva na osnovu raznih ekoloških taksi i sl. Otvaranje polja Radljevo. I mi ćemo biti u situaciji da povlačimo razno razne takse i namete za ekologiju, zaštitu životne sredine i slično. Znači, mi moramo juriti te velike investicije koje nam donose sredstva i za toplifikaciju. Opština Lajkovac za ovu godinu u budžetu ima od Kolubare u fondu za ekologiju ima 150 miliona dinara. Opština Lajkovac je ta sredstva povukla na osnovu neke takse koju su mi ugljeni prvi uveli, to je po otkopanoj toni uglja i kubiku jalovine. Oni su iskoristili vaše, jel tako? Da, oni su iskoristili to, prepisali su, oni sad imaju tu značajnu naknadu. Sada je ta eksploatacija na zapadnom polju većinom prešla već na atar Lajkovca, Mali Borak i Skobalj. Što se uba tiče, jedan manji deo Radljeva se kopa i mi dobijemo neke sredstva, ja mislim nešto preko 10 miliona ili 12 miliona dinara imamo na godišnjem nivou. Znači, mi čekamo da se otvara kop Radljevo. Da li će to biti ta taksa? Ili će to biti taksa na prevoz uglja prugom preko Uba? Ili će to biti taksa na zauzetost vodenih površina vezano za jezero Paljuvi, jezero Radljevo i sl. Ili neko održavanje?
Ali Lajkovčani su dosta tih naših ideja prepisali. Evo i sad smo mi odradili... I to sramota, čini mi se. Naravno, treba tuđa iskustva prepisivati. Ono što su pre vas neko uradio i dovuko neka sredstva u opštinu, pa što da ne uradimo i mi isto tako. Evo, mi smo preko Đunis, napravili smo ugovor Đunis Kolubara za vodosnabdevanje, upske cisterne, tri upske cisterne prevoze vodu našem stanovništvu koje je ugrožena u području kopa Zapadno polje. Lajkovac je već uradio ugovor identičan našem. Ne protivimo se, mi treba da sarađujemo sa Lajkovcem, imamo dosta zajedničkih polja saradnje. Od jezera Paljuvi, Zapadnog polja, regionalne deponije, dosta zajedničkih polja koja ka Kolubari, znači zajednički ka Kolubari možemo nastupiti i kada nastupimo zajednički ka Kolubari, mnogo je lakše obezbediti sredstva. Da. Ljiljo, pretpostavljam, sve dok se ta neka celina ne zaokruži, vi posla ćete imati. Ovo su prvi o kojima smo malo čas govorili. Šta odmah posle nove godine? Odmah posle nove godine, do nove godine, kao što ste rekli, završava se generalni projekat, do tada su prvi podaci i formuliše se to kao kompletan dokument s kojim možemo, naravno, negde da konkurišemo za sredstva i, kao što je rekao Jelić, planiramo neku dinamiku za dalje. I investicioni i tehnički, naravno. Što se tog dela tiče, znači to ćemo još vidjeti, zavisi od finansije, zavisi kako će se to dalje realizovati. Umeđu vremenu, ono što sam već rekla, ide se na to da se planira energetska sanacija i da se predvidi neki poslovi, odnosno isplaniraju neki poslovi na energetskoj sanaciji objekata. Pri tom mislim na javne ustanove, na škole, znači najprej se uradi projekate sanacije, da se predvidi koliko bi to sredstava u raznim varijantama, naravno to ne može sad se uraditi da se dovede do nulte kategorije, ali da se ide ka tome, znači da se sistematski radi na tome i da se recimo krene od toga. Naravno istovremeno pratimo sve što se dešava u izgradnji, da se ne desi situacija da se pojavi neki objekat, da nema čak ni predviđen prostor za kopalnicu, znači da maltene ne može da mu se sutra priđe ni sa toplovodom i da je to gotovo neizvodljivo, što je stvarno apsurd, ali je zaista tako, jer ljudi ne planiraju. Znači, to je ono što kažem, treba da se planira i tako nešto, ta infrastruktura treba da se isplanira. Drugo, u okviru samih objekata, mi bi trebali da budemo kao ustanova koja izdaje uslove za u tom građanskom delu. Znači, u samom objektu mora da se predvide merači kasnije, znači da postoje razdelnice, ja sam pričala usko-tehničko, ali... Razumeće to građanci. Naravno, sigurno. Znači, na svakom etažu da postoji mogućnost razdvajanja potrošača. Svaki potrošač da može da meri svoju potrošnju i da, kao što merimo struju, kao što plaćamo struju, nećemo da grejemo ceo stan, hoćemo da grejemo samo jednu sobu, grejat ćemo samo jednu sobu, odemo na odmor, naravno, zavranemo sve, ne trošimo i kao što struju trošimo, ako racionalno se ponašamo, naravno, tako ćemo i plaćati, pošto do nove godine taj dugo čekani zakon o racionalnom potrošnju energije konačno mora da se prođe na Skupštini. Do sad je evo 7 godina stoji u nacrtu, upravo zato što promoviše neke, da kažem, radikalne poteze na polju energetike koje će morati dugotrajno da se rešava i dugotrajno da se odvijaju. Čini mi se, Ljiljo, sve što je novo, teško se primi. Jako teško, ali opet to što se, ja kažem, ključna reč u tome je racionalno. Znači, ako je nama, sad se čini najjeftinije, ne mogu da kažem racionalno, ali najjeftinije, odemo u svoju šumu, da sečemo drva i to nam je najjeftinije. Ja stvarno ne znam, možda vi znate, ja bih volila da znate da je neko otišao i posadio neku šumu, neko drvo, ne šumu, da je obnovio neku šumu, ja bih stvarno volila da znam to. Ko je to uradio, ja ne znam, nažalost. Znači, sečemo zdravo drvo, kvalitetno drvo i stavljamo u smederevce ili peće, nebitno, sve jedno. A s druge strane imamo, pored našeg puta, seoski putevi svi, pored je šiblje, pored je smeće, pored je haos. Znači, okrenuli smo se da negujemo malo nešto što je beskorisno, čak da kažemo i štetno, a nešto što je kvalitetno, što je lepo, što je dobro, što je vredno, što je zdravo, to ćemo da uništavamo. E, to ovaj zakon o racionalnom potrošenju energije hoće da neke stvari izmeni u tom domenu. Znači, da se energija racionalno troši, to je ono što smo rekli da se radi na uštedi energije, energetskoj sanaciji objekata, i da se planira. Znači, ne može da se dođe u situaciju da se plaća, recimo, po kvadratu, metru kvadratnom,
nađiđemo radijatore, to će biti 15 radijatora na malom prostoru, još šta, nama je sve jedno, hoćemo se grejemo pa ćemo da otvorimo prozor. Znači, više tako neće moći, jednostavno, jer nije racionalno, upravo zato što nije racionalno i na kraju nikom nije korisno. Upravo u tome je suština cele priče. Tako da idemo u skladu s tim zakonom. Naš neko polje delovanja će biti u skladu s tim zakonom, pošto iza zakona idu pravilnici, sledimo uputstva po tim pravilnicima i prema tome se praktično i definiše naša neka delatnost. Da dopunim samo Ljilju, između ostalog, znači kao što je pomenuo, novi energenti. Ta ideja je, tu ideju pokušavamo da plasiramo i za spalionicu otpada. I otpad ima neku kalorijsku vrednost. Ako treba da ga pokranjujemo, da ga zatrpavamo i da truli 200 godina i šta ja znam, ali i on ima neku kalorijsku vrednost. Da li iz njega izvlačili neki biogas ili ga direktno sagorevali, ali to je iskoristivo i za takve projekte mogu da se obezbede sredstva preko IPA fondova. Mi smo konkurisali za jedan program uštede u uličnoj rasveti. Opština UB za uličnu rasvetu, za potrošnju ulične rasvete izdvaja do 15 miliona dinara godišnje. To su ogromne pare. Svaka vlast, svaki predsednik mesne zajednice i šta ja znam, za izbore traži da se nakači po nekoliko sijalica. Sela su nam osvetljena gore kao novogodišnja jelka. Ali niko ne vodi računa o potrošnji. Da li baš mora da bude toliko sijalica i da li baš moraju da se pale od 5 popodne ili kasnije i da li one moraju da rade baš tim intenzitetom ili mogu u različitim periodima da se prigušuju, u različitim periodima da... Štedljive sijalice. Ne samo štedljive, nego postoji ti potenciometri u različito doba noći se pojačava svetlost. Kada nema svetlost, onda se smanjuje intenzitet svetlosti. Znači, dosta tih programa je razrađeno za uštedu. Ovo preduzeće samo sa tom studijom i sa tom uštedom opravda sve troškove rada. Znači, pričamo da li će, koliko će biti plata ili šta znam, evo, ovo je ušteda koja opravdava sve. Da, dobro, nije to jedini budžetski korisnik, naravno opozicija ima svoju priču, vi imate svoju, bitno je da se krenulo, ali još samo ukratko, rekli ste, otpad ima svoju energiju, bila je nedavno jedna prezentacija, nije baš nešto bilo razumljivo, naravno svi oni dolaze sa svojim tehnologijama, opet da ponovimo, oni imaju svoj interes, treba to prepoznati. Najbolja je, čini mi se, varijanta kad neko ponudi da bude i sam investitor, pa tek onda da bude isplativo u to što je uložio. Možda se i ponavljam, ali kada ćete odlučiti konačno, recimo, ko će graditi to plan? Koja tehnologija? Vidite, za regionalnu deponiju stigli smo nešto malo dalje od nule. Ja pratim dešavanja oko regionalne deponije 6-7 godina. Ja sam gostovao kod vas u emisiju u Valjevu pre 4 godine i rekao sam da se neće uraditi nikada. Čini mi se. Jeste, to ste rekli. Zato što vode Valjevci. Valjevci su vrlo burno reagovali, ali dobro, mi smo se izborili, mediji zato i postoje da ukrstimo argumente i mišljenja. Šta sada kažete? I nisu uradili ništa po tom pitanju. Evo, 2012. Evo, 2012. Znači, Valjevci su se bavili regionalnom deponijom, Ugljani i ostali su im to prepustili, znači to je rađeno preko regionalne direkcije za zemljotres. Sva ta dokumentacija koja je rađena je neiskoristiva. Mi smo imali sastanak preključe u ministarstvu, pokušavamo nađemo sredstva po hitnom postupku za izgradnju nove dokumentacije, novog idejnog projekta sa studijom opravdanosti. Znači ona
postojeća mora da se... Tako je, jer dok su se Valjevci bavili sobom, izgradnjom reciklažnog dvorišta, izgradnjom nove zgrade vidraka, izgradnjom nekih objekata koji su periferni bili za samu deponiju, Kolubara je, da prosto kažem, Kolubara je rupu gde je trebala da bude regionalna deponija zatrpala. Niko se nije bavio prostorom regionalne deponije. Nikoga to nije izgleda ni interesovalo. Ko je zatajio? Ugljani? Ne, pošto neko... Pa, znate šta, to je prepušteno Valjevu, da Valjevo se otelo da vodi projekat regionalne deponije. Nije sva. 80% dokumentacije koja je urađena je neiskoristiva. Mi smo pomerili lokaciju za regionalnu deponiju nekih 200 metara pored ove, ali to je nasup materijal. To je zemlja koja se prekopava na kopu sa jedne strane, i rodnica, i glina, i pesak, i šljunak, to sve kad se promeša trakom, i kad se iskipa na to mesto gde je odlagalište, gde treba bude i regionalna deponija, ne postoje dva ista mesta, dve iste rupe, dva ista vrste materijala. Tako da je potrebno raditi za novu lokaciju kompletno stabilnosti tla, geomehaniku i ostalo. Sve to može brzo da se uradi. I mi smo u stisci da bi uopšte to dobili, ta sredstva preko IPA fonda koja su nam opredeljena, da novo idejno rešenje sa studijom opravdanosti uradimo baš hitno. Negde tamo do februara meseca. Da, tako je. Znači, mi smo to inicirali, da to mora hitno da se radi. Imali smo sastanak skupštine tog preduzeća. Tako da, eto, krećemo od nule, ali, kažem, domaćinski se mora voditi računa o toj regionalnoj deponiji. Sada ste sve to, Dragane, ispričali i ja ću opet da ponovim, ili ja nisam dobro čula, dokle, hoće li to biti? Idejno rešenje... Ili će biti isto kao pre 4 godine, neće? Idejno rešenje bi trebalo da se završi negde najkasnije do marta sledeće godine. Mi ćemo u idejnom rešenju, mi Ugljani, ćemo u idejnom rešenju tražiti i energetski tretman otpada. U starom idejnom projektu toga nije bilo. Znači, planirana je bila neka kompostana i slično neko sortiranje otpada i većinom da se otpad pohranjuje u tu regionalnu deponiju. Mi ćemo jednostavno insistirati da se taj otpad na teritoriji opštine iskoristi. 11 opština figurira i dalje? Tako je, 11 opština figurira i dalje. Svima je isti interes da sve opštine odlaganje otpada košta što manje. Znači, finansijski da je to što jeftinije. E sad, kako se može iskoristiti ta energija iz otpada i šta se može tu uraditi, u krajnjem slučaju opština Ub uvek ima pravo veta na tehnologiju. Opština Ub i opština Lajkovac. Zato što je na našoj teritoriji. Da, se na ovdašnjoj teritoriji to gradi. Tako da ćemo, eto, negde u martu mesecu već znati šta će biti tu planirano i od tehnologije i ostalo. I takva odluka će ići i na skupštinu. Sve u svemu, poštovani gledalci, nije mart daleko. Dobro je, ja želim da verujem u ovu priču, ali još poslednje pitanje za Ljilju, čini mi se da Dragana to neću da pitam jer sam prepoznala, koliko je u celoj ovoj priči važna agilnost i volja? Najvažnija. Veština? Najvažnija. Upornost, istrajnost i posvećenost. Bez obzira na sve te priče, replike, reakcije? To nije do mene, to nije do nas. Je li tako? Na nama je da radimo, a sad polako vreme pokaže sve. Dragane, opet ne možemo bez politike. Rekli ste, bili ste vlast, pa opozicija, pa sada vlast, kada je bilo lakše? Znate šta, nema tu lakše, teže, jednostavno mi imamo neki svoj put, imamo nešto zacrtano da hoćemo da odradimo. Napravili smo dogovor sa političkim opcijama koje su imale iste stavove. Nismo mi u koaliciji na Ubu sa naprednjacima i sa DSS-om zato što smo dobri drugari ili šta ja znam. Nas interesuju određeni projekti i šta će ta Ubska vlast da u narednom periodu odradi, šta smo planirali.
Jedan od projekata za koji smo mi vezani je toplifikacija, zbog čega smo preuzeli odgovornost na vođenju komunalnog preduzeća i ustanove za ruralni razvoj. Preuzeli smo jer vidimo tu prostora za širenje vodosnabdevanja na celu teritoriju opštine Ub i na sisteme vodosnabdevanja ubskih sela. Sve veće suše. Mi smo već krenuli preko Đunisa ka Kolubari, vežemo se za Kolubaru, probat ćemo i ovo novo preduzeće da vežemo što se tiče zaštite životne sredine za Kolubaru, za poslove prema Rejku. Preko Đunisa ćemo se opredeliti, znači, investicije u Đunisu, dok ga mi vodimo, će se pre svega bazirati na sisteme vodosnabdevanja. Opština Ub ima probleme, što se toga tiče, i problemi će biti sve izraženiji u narednom periodu. Mi ne možemo ulagati i subvencionisati neke programe u poljoprivredi i šta ja znam, ako nema vode za zalivanje. Najavljaju nam sve teže i teže vreme što se tiče suša. Opština Ub mora imati svoje sobstvene izvore za vodosnabdevanje. Ako smo doživeli da opština Koceljeva, koja ima budžet u odnosu na nas 5 puta manji, skoro sva sela uradi vodosnabdevanje, onda sramota da Ub to nema. Mi imamo neka sredstva iz Kolubare koje su planirana za ulaganje u druge delove opštine, znači s jedne strane nas raubuju, ali nam daju pare da ulažemo, da razvijamo neku svoju privredu. Ja smatram da treba da ulažemo u energetiku i u poljoprivredu. Nema boljeg načina ulaganja za poljoprivredu od vodosnabdevanja, ovih hladnjača i slično. Znači, u budućem periodu ćemo se posvetiti tome. Evo, poštovani gledalci, otvoreno smo razgovarali na ove teme sa Draganom Jelićem, predsednikom Skupštine opštine Ub, i sa Ljiljanom Ristović. Ona je prvi čovek u novo osnovanom preduzeću i sve ovo što smo rekli je dovoljno i otvoreno da svima pogledate u oči, ali tako, sve ste obećali i za sada se polako stepenik po stepenik realizuje. Hvala vam puno. Hvala vam.